Ja. Ma serio? Oh, Corona. Corona. Какой-то там мод. Нас показывает. Да играш на иде на что? Иде RTC Геджони. Я гляду на модератора. Что он не? Добро, я сам удал за то, что мне другой шкаф. Пойдет, дуйди на свой налог. Дай мне твой YouTube. D, I, N, O, H, E, H, E, opet, H, odvojeno, H, D. O, a? Mhm. Jer, živje. Staviš tam na jednu raz. Stavio svima više puta. A kad dobije novi telefon, ja vas ubijam kako je svima. A burac. Ne mogu ti uzem link kanala. Rato. Sugo. Ovaj kombo što se ti ja rekao da ga napravimo. Jesi vi na koji posliju? Nijedan. Burac, ova džukela. Da ti pokažem ja jedan kogu. Reč. Sa ikoniko. A ne, moja mi se ikoniko. Sviđa mi se ovo. Dobro je ovaj, ali mi se ne sviđa. Ovo je njegov, jel? Jel nije? Ovo je njegov. Jesu, ovo je njegov. Jesu. Buraz. Gle. Dark. Ne igra, nego treba da streamam na RCCG. Znaš? Ovo ima edit style. Od kojega je ovo? A znam, znam, znam sad, od onoga robot. Nije baš robot, ali... Ona je 100 cm gdje bio u devetu. Koji je u? Devetu. Devetu sezon.
streamu. Ne mogu ti ja moderator biti. Ja ti govno, Nikola. Ajde vidimo ima li ko da streamuje. Hoćete kući, ću te ubačiti u korak, jel ne mogu. Pa napiši tamo. A ne mogu da ti uzmem. Aha, evo ga. Bočko moj, to je Bočko. Lalburaz. Lalburaz. Bočko moj, to je Bočko. Ajha. A sam umrla kaunti. Rade. Kucam sve točno neću. Kurac je. Sestra, kako ti kažeš, izmini. Če? Na streama. A dobro znam. Ja sam mina star. Nema je čuš. Samo kuća je mina star. Viš kućilo bi mi ođe da strema. Ja sam sam vidio ja sam mina piše to. Da vidimo neki kombo. Nema ni jedan back blink da valja. Ovdje neće, pa ide vuda. Ja sam glup. Dobro skrilo, piču. Neću njega mandati. Neću da čet. Nema nikog u četu. Jebem ti maj. Koliko je na maj? Hvala Fejz, velja. Prefimo. Nemam jedan back. Nemam nijedan nemam. Kurac što sam. Fištik, buraz, to znam fištik. Ili vuk. Beli buraz. Da si rekao, trebam za u... da si imam preko telefona. Sađe studiju skineš i uloguješ se buraz. Ja mogu si imam te godiš. He. Što je na telefonu? Samo i sad jedan to studiju. E.
A idi na skinove da vidim. Aha, evo, brzo. Imaš sezona 2. Imam ja mislim sad ću vidjeti. Imamo li sezona 2 mi ođe, nema? Ha? Sezonu 2 imamo li? Skinove. Ima li sezona 2, nema? Nema, evo. Sezonu 4. Ima ovaj sezona 1. Ima samo ovaj. Ko? Ja. Hala. Aj mi pošalje friend request. Evo ti bora sam, ne dodaj. Dajem ni jedan skin da mi se igra. John Wick i neki pek na naći. Znači sam onaj studio instaliram i sima. E. Zadravam ovaj klikom samom studio. Ništa više, onda si live na YouTube, samo naslov to što. A? Ko se džoja? Opa! Jeben to, ostanem s vas. A? Bingo mali. Thank you.
zima. Ne moraš hoziti faca. Ali kako? Što ti ti faca? Za kako? Pa ne možeš na ovo. Uff. Banja mi, vjeruješ. Čekaj, pek. Što biješ flor? Što flor? Hod. Ne, jes, ovo je mi, ovo je mi bolja, samo miš da mi je veći, ali... Što si neću gasit ono? E, bro. He. Ti si koji? Ko? Ja. Jok, ja, buraz. Ja sam Dara. Kada, da se misliš, ko si, što si na ovo? Što ćeš ođe? Ma, ne znam. Ne znam s kim igrat pa sam ušao. Dobro, vidim. A recimo, ne mi s tobom igrat. Zašto? A zašto? Zašto bi igrat? A? A ti si kod dolara, a? Da. Uj, jebote, poglasujem za te viti. Ja li vam buraz, ne mogu. Moš. Up. Pam, pam, pam. Da, buraz.
Dobra. Evo raz. Samo napravi mikrofon, želite. Koga je nastaba? Ne znam, čuješ, ček. Stani, Dina. Čuti. Idi bre u pičku maternu, prepade mu usta te jebe. Mali? E, mala. Jebote, šta ti je s mikrofonom? Je. Čekaj, čekaj. Aj, jeba. Je bolje sad? A čega nije, buraz. Idi bre u pičku maternu, prepade mu usta te jebe. Evo sad ću ti pošaljem link pa ući na, ja, na live. Na što? Čekaj, čekaj. Ostaje. A? Ma ne, kažem bratu da uđe na live da lajkuje i saba se. A, hvala ti. Donesemo ti loot. Koliko ih je na live? Stojke ima delay. Ma ne, kažem bravo da uđe na live, da lajkuje. Ćao, ćao. Ne smari. Ćao, ćao. Ćao, ćao, ne smare. Ma ne smare. Čajde. Ta na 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 na. Baci sub ovome Dinu, hehehe, xd. Ne, ovo jebat. Čujem to, neko ima floss. Sad ćemo stavljati. Gdje ćemo? Čekaj, moram da napravim nešto na kontrolu. Dino jebati, tako da uzmemo naj... Pikiks, pikiks. Ako ti gledam do 10 suba, da dio ima kao, može? Čut. Može? Može, ali stane gdje mi je pikiks, gdje ja do. Gdje je f? Pa f fička ti fička li ti fičkala. Evo ti f, vidiš? A moram resetovat u pičku. Trepa nema. Vidiš, nema. Down. Ujebote će se ja. Pa lijepo. Samo se uloguješ. Ili realno da si glup toliko, moj din. Ovo mi je na V. Gdje mi je sad?
Jel si noka nekog ubio ga ili? Ubio sam dvojicu. Pa preče pezdate materna. Pa dobro. Nas. Bočko propo, hoće li biti neki giveaway, može pozdrav Mateja Kocić i veliki pozdrav za tebe brate, moj bačo like na stream buraz. Biće giveaway. Trnas lajku, ajmo ljudi lajkujte live stream. Može sam. Na šta igraš ti? Na PlayStationu. Znači imam aim butter, a? Tako nekako. Buraz, ti se čuje ovaj čas? Bočko 100%, da, da. Što? A? Ne moš ovdje. Na onaj kompjuter ne moš. Ne. A? Za RTCG streamam, znaš. I njima ne mogu ništa da platim zato što trebam njima da streamam Fortnite. I tamo. Puff, kakvu poziciju ima bez svakog. Tucaš se? Da. Pazi se snajpera. Tamo mu teammate. Thank you.
Nakon. Ajmo ga time. Kako sam ga umaš? A ja ne mogu da ga pogodim. Jebem te usta. Te jebem usta. A jebi ga, tebi si kaži da je low. Ne budeš ima dobar pump, jebat ću te tačno u glavu. Baj. Eh, velike sestri. Eh, sve ti! Ovo su neki botovi, bet. Betno si ti ukrat sve killove, pa... Oh, huzo! Imam 8. A, na kurac ten 8. Imaš metku za snajpik? Čekaj. Imaš 60. Evo imam ovaj kamion ođe. A? Šta? Ajmo na drop, bude li heavy, imam 3 biga i 5 minija. Kao nešto mi je mrsko. What? Vidiš, dovde mi ide, pa ide ono ljubičasto upiš. Dino! Nije Dino! Aaaaaa! Malo! Nego! Ko je to? Ko je to upica Dino? Jebote pas. Beže mali. Upič. Ko je to? Ja gledam. Jebate Dino. Čekaj, samo da vidim ali koga. Uf, evo ti mini ođe u piču. Ma imam već, 600. 600? Da. Imam jumped. Pa idemo sa jumpedom na likove. Sam rači kad budu liko. Ela, da tako te neko trsta. Šta će mi taj kondom? Znamo ti jednog malog ovamo. Evo gođe. Tamo ne možemo... Ma da. Rasko! Ne igram ja! Dino! Nije Dino, nema Dino. Dobro, pičku materno, lozu mi djeci. Obja.
A jesam. Vidiš? Ajde, znači. Uf, neko ripava monik. Ima li što taj... zove... sniper? Nemo, nemo. A pazi, sad ima 7 kilova. Ne znam, vidjet ću, brzo ću zaći. Brzo, ne znam, vidjet ću. Nema neđe nikak od ureta. Nema je bez svako. Nađe li ih? Da. Gdje su? Aha, kada mi. Trebaš mi reći samo kad ideš naliko da znam poraz. Jel je realno su mnogo i toliko? Jak se dobio dvojicu, jedan 10 kilova. Ako neki od njih bude imao snajper. Da klipamo. Za ovaj. Eti moj. Aj mjesto biga. Mjesto 3 biga. Samo smanji malo stream. He bra, miga. Moram da pripijem metke za 10 health. Je stavio jumpet da ovdje neđe? Ne. Ubio sam još jednog. Ej, jebem te usta, ja malo... Pa jebi ga što ne, što nisi došao ti. Sklon se ovom makijek da mogu ga vidim. Aha, vidim. Dobio 3 puta 24. Puko shield. Vidim. Low je, bro. 2 na 2. Nokan. Neka ide na non-scope. Usi pickaxe ili non-scope zadnjeg? Usi popni se gori, probaj da ga non-scope, skoči samo i probaj non-scope. Čekaj. Evo ga, od. Usi buildaj na gori, skoči i probaj non-scope.
Ne sam maga. A doj pikeks je. Aj radi jeb. Ajmo GG. Aloha. Da, GG. Napisala neka Teodora hoće neko jadan na jadan. Če vidiš. A ne, jadan za jadan sub. A... Ja vidio samo jedan. Gdje ćemo? Nemam poje. Ajde. A možda bolje smo išli u slupi. A ne zve. Dobro, odmah minion skin. Ajde, bolje u slupi. Ili ođe, tu. A, gotovo, ja... Ajde tu. Kviski. La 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 la. Ne, nego kviksi. Nemoj ti mene da kažeš kako se žitar na tebe. Pa, to sam ja. Pa, to sam ja, ano. Ide bro, u piču. E ti taktika. Da. Znaš koliko je low lik? Hito sam ga 120 i 30. Bitno da je on mene hita. Neka, nemo, stavi ga tu. Stavi, bači ga ođi na minu, bači ga na minu. Da vidim će moj prijatelj, nemo, a ne buran. Treba sam... Prijatelj mu ispod kempa se. Čujem ga. Samo mora se nahilam. Ja sam low, tako da. Ima shield, bitno. A, evo ga na meni. Mali medkid. Imam ja dve pandaže. Sve na health imam. Al sad tu imam skag. Eh jebe. Dobro, GG. On je malo live, jesu čuješ, mogu. Ko? Tvoj live. Ha?
Ne. Što? Što što ti mali? Što? Vidiš, ja se čujem kod sebe, pi. Morala bi u zonu, a stećeo mora da se nahila, mislim. Tako da ubačemo ovdje bombu. Dobio sam kurac, dobio sam ovu ribu jednu, može, aj. Buraz, sin, realno, brate. Ajde, healaj me. Evo ga brod. Evo ste. Je li realno ovo da se ovako... Ouje. Ne mogu. Bačili bow, sebe hitali. Bačili bow i bačili raketu. Mamu im jebem. Što ne koristiš taktika, ali ima veći... Ej. Banana i... Ma ne se, ne ali nešto. Banana i General Scout skin. Ova, na ova banana. Bijela. A, vidim ga, vidim ga. Polako te ne vidi. I on ima maskar, jeste popito? Imaju raketu, onu, čekaj da odu, čekaj da odu. Evo, otišli su. Da se nisu, evo uzim bow tamo, eto je banana, eto je banana. Pucaj banana, eto je unutra. Ubi ga. Ma nije biš. Jo, još kažem nije. Uf, uzim tamo pump taj iskar. Aj, pančo je skak za tebe. Aj, stičeš. Nemaš jumped? Imam. Mamu mu. Nek si. A da li je toki smagač? E, na hila se. A ja ću umrem od zone.
kad ćeš da umreš, bar gubi ga. GG. Koliko ima? Ajde, Levi. Prvi ne skin. Ajde. Imaš ti koji skin sem default? Nemam, pošto mi je ovaj novi akant. Gdje si stari? Neko mi hako. Da ću ti ja vedem. Kad bude naša se. Ja ne znam od ovih moja koji da koristim. Kako se niko pokupova. Ne znam si vidio stream burez. Kako si spavljena. Ja, možeš da dodaš ovog jednog mog druga? Što? Pa, pitao di ga. Leo, brat. To što ima mnogo, mnogo friendova i ne znam, kad me neko invita, moram kasnije sve da pobrišem to. Pa ga dodaj ti, pa ga invitaj. Ja, čekaj, sad ću domov. Kako si spavila? GG Buraz i Enver. Šta ćeš? Ti snimaš, ja? A? Ti snimaš. Jedan, jedan neko da snimaš. Ne. To Panama spava, ne, aha, prc dođe ovdje. Laša črkog mi da je bigova. Trebaš me. Nemam što da. Lik iznad tebe, ovo stižem. Znam, pa zato. Uh, jebate! GG, I'm lucky.
ko slivao. Ah, da sad jedno mi je ovo. A bio sam ti pogled kak ti je. Ne vez. Aj sad ću ja samo... U stvari, kog jebe nema ga. Igram je se. Aj kretim. Ajde, ajde. Ja gubio, sad ću Leon. Ja gubio sam. Kako si spavala? No, kreti. Stavi, ti si party leader. Češ? Šta šta? Stavi kreti. Pa meni ušlo kreti. Mene brate piše du. Če? A meni je pokazilo si ti lidek već. Ajde livam pa te zovem opet nešto bogove. Ajde sam, moga livam iz kretiju. Ajde. Sa srećom, aj redi. E kreativ, 100%. Jesi ti glavni, jesi samo stavi svi da igraju. Ne igramo s nekim. Au, pa ja stavim igramo samo nas dvoje. Aj, ne vezu. Imam veliki delay na streamu, pičku. Viski uzvrati like. Kaže uzvrati like. Aha, ima vid. Što će? Hoćemo da treba neki nešto. To je kako hoće što je bilo što. Ili box PvP. Koliko ima na gori jebote.
Ne, nisam zvonc. Da, stao sam se. Bojčko, šalo što nisam bio na live, on bio se bolec, ma GG bolec. Bojčko, možeš mi likovati novi klip, molim te, ne Stefane. Stefane. Mara Lješnik, veliki pozdrav s tebi, baci like s tebi. Imaš nekog moderatora na streamu? Kog? Džokares. Objasni. Pravo Džokares, jel? Alo, alo Ivek, buraz. Reci buraz. Dobro bi bilo da možda mijenjaš default, znaš. A. Ja mislim, a još gore, vjeruješ. Gledam, da. A, back to hub, ne mogu sranje ovo. Halo, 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 mao. Što si liva? Nisa liva, nego... back to hub. A. To onda smanje malo. Lmao, čudno mi nemamo, čudno mi je da nemamo, ej jebi ga. Od koje sezone igraš? Prve. Au. Imam ja gold troopere na moj account, ljubi često. Ali ovaj... kako se zove, njega kući igram. Aj ne, ne try hard bi on toliko. To, 30 te hituje. I ja tebe budi zadovoljen.
A. I'm like... Бачу, как могу подумать, не знаю, мечем. О, молимо. Yeah, but... GG. PS, veliki pozdrav tebe, vrate, moj bač, like na stream, buraz. Bac sub ako si novi. Koliko imaš health ti jebat? 9. Ovo je tvoj zna! Vrati ga. Jota. Šta? Anaki. Nema buraz kad se stavi stream. Šta si kako? Kažem u chat. Hm.
Ja krećem sutra da streamam, ali ja imam 100 saba, bret. Ma polako, buraz. Ha, 90. 150. E, ovo je nenormalno. Što ćeš to falati, buraz? Gdje? Jeste. Na maks, ne, ne ide. Ajde. Ide gas, ha. Da.
Ne, pickaxe. Hvala. Čeče. Boć koš do u fortu, aje. Hey guys. Hey bro. Guys, you have Mike, John Wick, my skin. Boom. Guys, I streaming for on YouTube. Check out the net. Guys, join again chat, join again chat. Uff. Unlock. Inače nije moj akaunt. Ajde buraz. Neću ni ja, završavam stream. To je to, ne mogu isti. To je to ljudi od ovoga streama. Nadam se da smo živali. Bar malo. Da mi se više streamovati jer to sad ono mi je... najiskrenije. Ono... Vidimo se, hvala vi na gledanju. Do šutra, prešutra. To je to. Pozdrav ljudi, hvala.